Zaista mi je zadovoljstvo što možemo da najavimo 25. sajam knjige i grafike, jubilarni, pod pokroviteljstvom opštine Pirot, odnosno grada Pirota, Dom kulture zajedno sa bibliotekom, evo već toliko godina organizuje sajam knjige i grafike. Mogu stvarno da kažem da treba svi da budemo zadovoljni, jer 25. sajam knjige i grafike je nešto što drugi gradovi nemaju. Posle Beograda, zaista je naš sajam, da kažem, drugi u Srbiji. Sajmovi koji su bili nedavno u Nišu, neki su nestali, neki menjaju datume, neki se čas pojavljuju, čas se ne pojavljuju. Novosadski sajam koji je prošle godine, posle dužeg vremena, počeo da radi ove godine, neće biti. Tako da zaista može da služi na čast i nama Piroćancima, gradu i svima onima koji učestvuju u organizaciji sajma, zaista na zadovoljstvo. Ove godine sajam će biti od 7. do 14. februara. Sajam će otvoriti Vladan Matijević, otvaranje 18 sati, a sam sajam knjige i grafike će svakog dana raditi od 10 do 20 sati. Bitno je da kažemo da će odmah 7. krenuti sa radom od 10 sati ujutru, tako da svi naši sugrađani koji su zainteresovani mogu odmah od 10 sati da dođu da posete sajam. Cene karata su kao i prethodnih godina, 30 dinara za decu, 50 dinara za odrasle i 100 dinara ona porodična karta. Naravno, za sve one koji kupuju karte, obezbedili smo prigodne poklone, kako tokom samog salona knjige i grafike, tako i na kraju kada ćemo deliti one pakete knjiga. I ove godine smo, kao i prethodnih godina, se potrudili da organizujemo sve ono što je bilo dobro i što interesuje naše sugrađane. Imaćemo one dečije dane, odnosno druženje prvaka sa piscima. Bojana će to bolje kasnije da kaže. Svi pirotski prvaci bi trebalo da dođe na sajam, da posete sajam i da vide i da se druže sa piscima. Na kraju salona 14. februara bit će dodeljena priznanja, sajamska priznanja, a naravno tada ćemo objaviti i ko su dobitnici nagrada za kratku priču. Žiri već radi u Najveću, znate da je u žiriju su Dejan Stiljković i Vula Žurić. Mislim da imali preko 400 priča koje su pristigle na konkurs, tako da će zaista imati veliki posao da sve to urade, ali verujem da će to uraditi onako kao i svake godine na najbolji mogući način. Zatvaranje sajma će biti u 12 sati, o tome ćemo vas naravno obavestiti kada dođe vreme. Takođe da kažemo da je moguće uz ovaj program koji smo već napravili, u pregovorima smo da dođe i ovogodišnji dobitnik Mirove nagrade, ali vidit ćemo da li ćemo uspjeti u tome. Što se učesnika na salonu knjige i grafike tiče, to su u principu svi oni koji su bili prethodnih godina, od Pčelice, Akije, Mali princ, Lento, Laguna, Ind Media, Nova knjiga, Buk, Bit izdavaštvo, Riznica knjiga i tako dalje. Ove godine ćemo imati i ustanovu kulture Korac iz Kragujevca, biblioteku iz Prokuplja i po prvi put, ajde da kažemo, možda će to biti neki međunarodni karakter sajma, pojavit će se i Muzej grada Nikšića sa svojim izdanjima, tako da će naši ljubitelji knjige moći da vide šta nude ljudi iz Crne Gore. Sve u svemu, verujem da će i ove godine, koje je prethodne godine, sajam posetiti 10.000 Piroćanaca i verujem da će sve to vreme, sve vreme sajma, znači od 7. do 14. sajam biti prepun kao što je bio prethodnih godina. Još jednom da pomenem, sajam kreće 7. februara, završava se 14. radno vreme je od 10 do 20 sati i naravno svi koji su zainteresovani mogu da dođu na sajam.